A gde ćete jednu od lepših tema u ovim toplim danima nego da se bavimo muzikom? Ne samo da se bavimo i da pričamo o muzici, imat ćete priliku i da čujete kako talentovane pre svega devojke iz našeg grada, i to zahvaljujući profesoru Marku Pejčiću, njihovom profesoru, napreduju lepo na toj muzičkoj lestvici. Ja pratim negde rad njihov i Markov i mislim da tebe, Marko, ne treba specijalno predstavljati našim gledaocima, znaju već koliko si posvećen celoj ovoj priči kada je muzika, jel da, u pitanju, ali onaj podatak koji uvek negde fascinira iznova jeste da Zrenjanin je pre svega grad, jel tako, muzičara, talentovani grad horova. Imamo, kako kažu moje kolege koje se baš bave time, jel, prema poslednjem popisu 26 horova u našem gradu. Stoga čini se i zvuči da nije teško naći talente, ali da li je to zaista tako u praksi? Jeste, zaista je tako. I meni se čini, ne da mi se čini, nego je Zrenjanin zaista muzički grad. Još kad sam se doselio u Zrenjanin 2011. godine, bio sam fasciniran brojem bendova i upravo, kao što si pomenula malo pre, brojem horova i danas brojem ljudi sa kojima sam sarađivao u ovom gradu i brojem dece. Mislim da je rani kroz hor jedno 350-400 dece prošlo i sad kroz ovaj program ima sigurno 50-ak dece kako je prošlo i stalno se priključuje novi. Da, to što je meni uvijek fascinantno kod tebe, ti jesi i profesor u takvoj muzičkoj školi, međutim, mimo toga, uvek radiš se i to sa vrlo malom decom. Si radio barem, jel, nekada. A gde pronalaziš tu inspiraciju, pa i strpljenje, jel tako, da radiš sa njima? Pa vraću deca tu energiju koju ti njima daš. Jel ti lepše s decom nego s odraslima? Malo pre sam baš pričao s Anđelijom da je mnogo lakše raditi s decom. Radim i sa odraslima, imam jedno petoro, šestoro odraslih na svom programu, ali kudi kamo je lakše raditi sa decom. Ne znam zbog čega, nego prosto deca su rasterećenija, rekao bih, nego odrasli. Kogod oni misle su opterećeni školom i ostalim obavezama, rasterećeni su. I to se odmah osjeti, jel tako? Jeste. Koji je tu negde uzrast kada, ajde da kažemo, glas kod dece već donekle sazri da može da se radi na njemu? Pa može od samog starta da se radi. Realno, šta znam, neki uzrast kad se radi na solo pevanju, negde srednja škola, međutim mi radimo i mnogo ranije. Doduše nije to program solo pevanja, potpuno drugačiji program, to je pop pevanje, pop rock pevanje, i može da se radi mnogo ranije. Mislim, imam učenike, ja mislim, pa šta znam, ako se vratim nazad u Supernovu, bilo je od 8-9 godina dece koje su već super pevala, naravno u skladu sa svojim mogućnostima i senzibilitetom rade onako kako mogu, jel da? Ono što mi je interesantno, isto ti kroz tvoj studio, Baby Road, ili tako studio, radite neke, ajde kažemo, popularne pesme, uglavnom strane, ali u nekom vašem aranžmanu, i to onako uvek zvuči primamljivo. Tako je, pa cijela priča se svodi na to da deca treba svojim senzibilitetom da doprinesu tome, odnosno najvažnije je... Koliko im ti daješ tu neku slobodu da oni imaju popunu, imaju popunu slobodu dok je godine dođu... Čućemo to sad od njih, ali dobro. Tako je, tako je. Da li je tako, da? Da, imaju popunu slobodu dok je godine dođu do neke barijere. Sad, kako, zbog čega je ta barijera nastala, nije ni bitno, ali ja ih puštam da se izraze popuno kako oni smatruju da treba da se izraze. Naravno, ja sam tu kao mentor, kao neko ko treba da prepozna taj njihov senzibilitet, potrebe, jel tako, i mogućnosti, i da prosto to nekako kanališem i oblikujem u nešto što su oni, a nešto sam ja. Znači, ne treba kopirati mene kao mentora, nego treba biti svoj. A da li i kako uopšte može da se saopšti nekom malom detetu, mladoj osobi, kako god želi da peva, a baš nema sluha, talenta? Koliko je to težak zadatak? U horu... Lako je s nekim ko ume da peva, da mi se ko je. Tako je, lako je od 2 kila mesa napraviti dobar ručak. Recimo, u horu dok sam radio, kad neko nema sluh, u horu se to ne osti, i mi smo primali svu decu koja vole muziku i prosto to se ni ne čuje, njima je lepo, super se osjećaju, super su okruženje, tako, bave se muzikom. Ali do sad mi se niko nije javio ko apsolutno nema sluh. Neko ima malo slabiji, neko ima malo bolji sluh, ali... Znači, tu negdje prepoznaju oni sami, ili tako, da li imaju ili ne.
Tako je. I kažem, ako je slabiji, može vrlo lako da se nadogradi. Mm-hmm. Samo... E, sad, ajde nam kaži nešto ovim devojkama danas. Mislim, pričat će naravno i one, ali ti kao njihov mentor, profesor, da nam kažeš nešto o njima. Jesu one jedna od talentovanijih devojaka u našem gradu? Jesu, zaista jesu. Recimo, da krenemo odmah kod Anđeli, ona je najduže bila ranije u mom horu, to jest u našem horu. Pre par meseci se javila da bi volila da uči da svira gitaru i da se bavi muzičkom produkcijom i aranžmanima. Završila je i nižu muzičku školu, svira klavir i flautu, sad je počela gitaru svira, jako svira lepo i flautu i klavir. Jako lepo peva, jako talentovana, a kažem sad je krenula na program pop gitare i produkcije. Radimo i na aranžmanima, na improvizaciji, na svemu. Prosto bavimo se muzikom. Peva ili samo svira gitaru? Pa malo i peva. To je što uvijek nešto stidljivo, ja? Da, ne, radimo prosto na oslobađanju svega toga. Da čujemo nju odmah, pa ćemo nastaviti, jel, ostalim devojkama. Anđelija, svašta nešto umeš da sviraš, jel, muzika definitivno tvoja ljubav. Jel su neki geniji u pitanju ili si ti sama krenula tim putem? Stvarno ne bih rekla da sam genije, prvo to mi je... Ne, da li su geniji u pitanju? Neku familiju da li se bavio? Ne, niko se nije bavio muzikom i to sam ja prvo počela kad sam u trećem razredu videla da nastavnica je došla zapravo da nam pokaže kako zvuči flauta. I meni se jako dopalo i iako nisam imala baš puno podrške kao da krenem da sviram, uspela sam da upišem i uspela sam i da završim i da krenem klavir da sviram u četvrtom razredu i da ga završim 2 godine za jednu. I dobila sam i diplomu i to je sve na kraju uspelo da izađe. I usput sam išla i na hor i sve to. A sada gitara, jel? Da, sada gitara. To nije retko tako da vi muzičari više instrumenta, pa i ti sviraš, tako? Više instrumenta, da. To je, dešava se često u praksi. Jeste, prosto neka se malo... Samo mi igra. Pardon. Pa da, neka se prosto malo zasitiš jednog instrumenta, pa želiš da probaš nešto drugo, treće, peto. Nekad to nikad ne prestane, nego stalno uzimaš nove. Ali naravno, ne znam, nekad se posvetimo jednom instrumentu, da to bude primaran, a ovim ostalim instrumentima se bavimo koliko imamo vremena, a nekad baš damo pun gas, pa se svim instrumentima manje više podjednako bavimo. A kada ćeš, Anđelija, vratiti mikrofon, da zapevaš, a? Onako baš da zapevaš, pošto čujemo da malo pevaš. Pa pevala sam jedino u horu i nikada nisam bila onako da solo pevam. I mislim da to neću ni raditi, zato što jednostavno me uvijek bio strah previše, mada možda u budućnosti. Mislim da mi je više prvenstveno za instrumente i da jako volim da sviram, tako da... Šta je negdje tvoje ambicije i želje kada upravo to muzika upitam? Gde ti sebe vidiš? Pa, prvenstveno ja ne vidim sebe kao profesionalno, kao da samo sviram, to ne mogu da zamislim. Jednostavno mislim da muzika više moj hobi kojim ću uvijek da se bavim do kraja života i da će uvijek biti nekako u mom životu i deo toga, tako da... Da. Dobro, hvala ti. Ajde, Marko, da nam predstaviš, recimo, Milu sada. Da, Mila Miljević, on je isto dugogodišnji član hora. Prošle godine smo snimili jedan cover i ubrzo nakon toga još jedan, pa se kod nje rodila želja za malo temeljnijim bavljanjem muzikom i uveliko radimo sad, mislim, i na samom glasu, na razvijanju glasa, radimo i na muzičkoj produkciji, na aranžmanima, na prosto svim muzičkim parametrima. E, sad da čujemo od Mile koliko je težak ili tako rad upravo na svim ovim parametrima što je rekao Marko. Pa, meni to nije teško zato što ja uživam kad dođem na čas i prosto se zabavim i meni to nikad ne padne teško zato što uvek, iako dođem tužna ili neraspoložena, uvek se kući vratim srećna i zadovoljna i uvek budem ponosna i na sebe, a i na Marka. Što je to lepo, ja? Kad radiš nešto, da, kad radiš nešto i što voliš, da, da. A kaži mi, vežbanje samog pevanja, podrazumeva samo pevanje, kako to izgleda? Pa... Da što više pevaš, ili to podrazumeva? Pa podrazumeva, ali... Mene Marko uči da, u stvari, kako na neki način se peva, zato što
ima posebnih, kako da kažem, nisu to metode, nego jednostavno... E, to moram ja da naučim, Marko. Znači, ja volim da pevam i pevam, ali tako nemam tu tehniku koja je potrebna. Zato što, na primjer, mora... uglavnom ima tu baš posebnih, kako da kažem, nekih kao... pristupa. Pa da. Mm-hmm. Ali što se I šta je to, šta je to što ti, u čemu ti najviše u stvari uživaš kad pevaš? Koja je to vrsta muzike? Šta voliš da pevaš? Pa ja sve volim da pevam. Mm-hmm. Sve. Šta god znam, ja pevam. Zato što... Jel si talentovana na mamu ili na tatu? Pa, to je nešto isto. Između. Kao da. Ne ih htjela da kaže ni na jedno, jel? Ali dobro, šalimo se naravno. Dobro, to mi interesovalo me li imaš isto neke gene? Pa mislim da imam. Pošto često se to nasleđuje, jel tako, gene? Mislim da imam. Čukun deda bavim muzikom. Čukun deda, pa dobro, malo je, da, sačekao si, ali dobro. Ne, čukun deda, pradeda, deda, mama. Aha, svi redom, ja rekao samo da. Čukun deda, da. Ne. Izvini, ja sam te prekinula. Ne, u redu. Da kažeš, da, Marko, ja sam te prekinuli. Pa, meni se baš niko nije bavio muzikom, ali moja mama, ona zna da peva, samo nikad se nije baš... nije se udubila u to. Da, nije se upustila, jel, u tu priču, da. A gde ti sebe vidiš, eto, kada je pevanje u pitanju, ili bi želela baš neku karijeru da napraviš kao pevačica? Sve zavisi, zato što ovde ne znam baš koliko kod nas, ne znam, prosto, vidim i sebe kao profesionalnog pevača, odnosno pevačicu, ali na neki način vidim i se kao da je to moj hobi, ali da bude baš razvijen hobi. Mm-hmm. Ono kao preko nedelje radiš jedan posao, vikendu malo pevaš, to? Da. Tako je, ako smijem da se nadovežem, Anđelija konkretno, ima tu još nekoliko dece koje se uopšte ne bave muzikom. Recimo u srednjoj školi su ne idu u muzičku školu, nisu završili muzičku školu, ali je jako dobar izduvni ventil, kao što je sport, dobar da, izduvni da, ventil, da, da. Jel da? Tako da. I muzika isto. Pa svima kažem, ne morate vi profesionalno da se bavite muzikom, neka vam bude hobi koji jako volite, u kojem uživate, pa možete da otvorite taj ventil kad god vam padne napad. Ja ga otvaram stalno. Jako mi je to profesionalno opredeljenje, tako, usko opredeljenje. Ali imam stalno momente kad sam u hobi. I što kažu i kad radiš nešto baš za svoju dušu. Jeste. Da, da. Da. Pa da. Meni se mnogo sviđa, na primjer, sad još dok sam ja mala, iako je i sada muzika moj hobi, ja tako, na primjer, kada sam umorna od škole i tako kada sam premorena, negde vidim kao odmor kad dođem na čas, iako je to opet kao, da kažem... I umor. Da. Iako ja se to da ja sad moram da dolazim, pa tu da dajem svoju energiju, meni je to uživanje i ja tu... A jel pevaš po tušem? Mislim, ozbiljno sam sad pitanjem, da. Šta pevaš po tušem najčešće? Pa, ja imam svoju neku... odnosno više playlisti i ja to samo pustim i onda šta dođe, tu ima i španskih pesama i engleskih i svašta imate. I onda mama lupa na vrata, hoćeš ti čerku izaći iz kupatila? Ili promeni repertoar. Da. Malo tiše. Ovo smo već čuli, evo, malo tiše, da. Super. I da čujemo nešto i o Ivani. Ivana Gorčak je moja učenica sa muzičkog zabavišta, kad imala recimo 7 godina, 8, ne znam ni ja, mislim da ne zna ni ona, davno je bilo, jel da? 7, da. Da. Kasnije je upisala violinu kod moje supruge i ide u veliko, u nižu muzičku školu, a pre jedno možda pola godine izrazila želju da hoće da se bavi pevanjem i malo dubljim muzikom i da radi prosto na sebi u tom smeru. I kako je violiniskinje koja je uplovila sada i u pevanje? Pa, ja jako volim da pevam i uživam dok pevam. Zato sam mislila da upišem pevanje, a violinu sam uvek sam voljela da je slušam. Ja sam kao mali non stop slušala klasičnu muziku i u toj klasičnoj muzici najviše sam slušala tako od violine. Mm-hmm. I tako sam voljela pa sam mislila da ću možda ja nekad moći tako da sviram. A eto vidiš. A je violina je najsličnija ljudskom glasu. Mm-hmm. To je interesantno, nisam znala. Da. I je li ti bilo teško da savladaš, odnosno da naučiš da sviraš? Ne, tu sam kao početak malo zvuči komplikovano, ali u stvari je baš lagano, samo treba da se naviknem. I šta ti je danas onako, preferiraš više violinu ili pevanje?
i jedno i drugo obožavam da... Šta voliš da pevaš? Tako šta mi padne na pamet. Na primjer, šta ti sad pada na pamet? To ja stalno pitam, ajde sad šta bi pustio. Eto, sad bi pustila nešto ili što pevam kod Marka ili što... Ili tako nešto klasično, što slušam možda u školi kad nam pusti nastavnica muzičkog. Šta onako ti kod kuće za svoju dušu, šta pustiš, šta to? Neke engleske pesme koje mi kao probude, da se probudim, da mi bude zabavno, da igram i to. I volim da igram dok slušam. A, divno, znači i plešeš usput. Da. Pa ti si za jednog showmana totalno, može biti, jel tako? Jeste, sigurno. Da, znači svira violinu, peva i pleše, ja tu već vidim. Ovaj... Svestran lik. Da, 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 apsolutno. A koja ti je kada, eto, smo kod toga negde, možda želja, ambicija, gde sebe vidiš u tom muzičkom svetu? Ja mislim da ona misli profesionalno se bavi, jel? Pa, da, tako da bi da budem... Želim da dostignem tako da mogu da, na primjer, napravim jednu svoju pesmu, da... A jel pišete malo sve? Pesme? Svašta. Da, ja sam kao malo napisala pesmu o svom bratu, ali nije pesma kao da se peva nego. A više recitacija? Da. Do duše volim i da pišem i pesme koje se pevaju i pesme koje se recituju. Jo, Dino, pa Marko, tebi je divno raditi s ovim devojkama. Jeste. Sad mi je jasno. Jeste. Divne ste sve i hvala vam puno i puno vam uspeha i sreće želim. A mi ćemo sada da vas i malo bar, ja tako, čujemo i vidimo ovde na delu. Može, jedva čekamo. Ajde, montirajte se i hvala puno. Hvala vama.